Ajmo, braću, još 200 lajkova do 6,5. Nemaš muda. Ajde, ljudi. Šta ja probat ću, ajde. 3! 4! Sad! Ajde. Živi zdrav! To je bitno, brate, živi zdrav! Dobre, ljudi, živi zdrav! U jebote led, dobro je, živi zdrav sam bio, beđu kurac. Nesam, nisam smeo, ljudi moji. Ao, brate. Ko ti je tata? Ajmo, ljudi, lajkite stream na 7000 lajkova na X, može? Jebik, ljudi, nema muda, brate. Ko ti je tata? Ko ti je tata? Ko ti plaća zlato oko vrata? Ko ti je tata? Ko ti je tata? Ko je vlasnik auta i sata? Ko ti je tata? Ko ti je tata? Ko ti plaće zlato oko vrata? Ujebote, sve sam ovde po ome. Ao, ljudi moji. Čekaj da uzem ovu Meridian majicu. Čekaj da vidite, ljudi moji. Meridian? Sa Meridianom brišem ovo. Evo ovako, Meridian zaslužuje ovo. Lajkite, ljudi, stream, jel bilo dobro, a, braćo moje? Jebi ga, o, kako me boli glava sad. Ljudi, jel bilo dobro, jebi ga, nisam sad nešto pokido, ali jebi ga. Lajkite, braćo, stream, jebi ga, nemojte, ljudi, molim vas, opoko šat kod kuće. Ko sperma. Hajde, ljudi, krećemo na ome TV. Uf, jebot, udari mi u glavu.